pravimo pečke šnicle sa pilećim mesom. Nakon što sam meso oprala i sušila kuhinskim ukusom, sada ću da mi skinem žile i višak mesa koji nije potrebno za kuhinju. Meso svakako neću baciti, iskoristit ću ga za kuhinju. Ja koristim vegetru, soj, biber i onda idemo na pohovanje. I krenemo na pohovanje. Ja koristim brašno, jaja i prezluk. Prvo idemo u brašno, zatim jaja,